Kojim dobrom? Mojim uzafere. Pričaj. Juče, ja mislim, jutros, krenem za kravama sad. Kad ono umoran radim, prispavam se neđe oko podne i štaš malo. Probudim se, ano, kad Bela je to, hoće, ano, ja zakravam, no, a tvoja krava ubola moju. Skontam, najbolje je otići našem kadi, pa da vidimo šta ćemo, evo, ja došu. Pa dragi moj Muzafer, pa svak pametan zna da za Hevana nema suda. Ne, moj kadija, more biti da se nismo dobro razumili. Moja krava je ubola tvoju kravu. Čekaj, bolan Muzafere. Šta ti to veliš? Tvoja krava ubola moju kravu. Ipak da vidimo šta kažu čitabi. E neš, kad ja čitabam ovoga. Kako nema suda za tvoje krave, ne mere vala bitne za moje, jel tako? Haj Allah manit.